naslov u vašim sveskama, koje ste naravno spremili već. Na prošlom času smo se upoznali sa pojmom proporcije i njenom najvažnijom osobinom. Na časovima pre toga smo se detaljno bavili direktno i obrnuto proporcionalnim veličinama i danas ćemo povezati ta znanja. Na početku želim da vas podsjetim na dve stvari. Prva stvar na koju želim da vas podsjetim, ako su dve veličine x i y proporcionalne u odnosu 2 naprema 3, dakle da se prva naprema drugoj odnosi kao 2 naprema 3, sledi da se druga naprema prvoj odnosi kao 3 naprema 2. U ovom slučaju prva i druga su x i y, odnosno druga i prva y i x. Verujem da ste to zaključili na prethodnom času, ali nije loše da imate ovo na umu prilikom izrade nekih primjera i zadataka koji nas čekaju u nastavku časa. Također, sa prethodnog časa želim da vas podsjetim na onaj zadatak u kome ste videli da se iz istog proizvoda, naravno spoljašnjih i unutrašnjih članova, mogu izvesti četiri različite proporcije. Naravno, proizvod spoljašnjih i unutrašnjih članova je jednak. Imajte to na umu, to je takođe jedna od korisnih stvari koja može pomoći u nekim situacijama. Idemo dalje. Ovde imate navedena dva primera. Mi ćemo ih naravno uraditi malo kasnije. Cilj današnjeg časa je da naučimo rešavanje ovakvih zadataka. Kakvi su to zadaci? Primer 1. Fabričkom preradom 3,5 kg voća dobija se 5,5 litara soka. Koliko je voća potrebno da bi se dobilo 88 litara soka? Ili, primer 2. Tri radnika bi završili planirani posao za 15 dana. Za koliko dana bi planirani posao završilo 5 radnika? Ja ne sumnjam da ćete vi sa znanjem sa prethodnog časa lako rešiti postavljenu proporciju i pronaći četvrti nepoznati član u proporciji. Ali ono što mi treba dobro da naučimo danas je postavljanje proporcije i svrstavanje ovih zadataka, odnosno ovih proporcija, u vrstu proporcionalnih veličina kojima se bavimo. Tu će nam pomoći znanje o obrnutim i direktno proporcionalnim veličinama koje smo stekli na prethodnim časovima. Dakle, naš prvi glavni zadatak biće da u svakom konkretnom zadatku razjasnimo kojoj vrsti veličina pripadaju ove zadate veličine. Znači, postavljat ćemo ona logička pitanja kojima smo se već bavili, da li se od više voća dobija više ili manje litara soka, da li bi više radnika završilo više ili za manje vremena završilo planirani posao. I kad damo odgovore na ta pitanja, lako ćemo postaviti proporciju i rešavati zadatke. Vratit ćemo se kasnije na ove primere. Vi, nadam se, već prepoznajete o kakvim veličinama je reč, ali pre toga kratko podsjećanje na direktno proporcionalne veličine. Prvo, uzet ću dve direktno proporcionalne veličine, x1 i y1, odnosno odgovarajući par direktno proporcionalnih veličina, jel tako, za koje važi da y jednako k puta x. Skrećem pažnju ovde odmah, prilikom ovog podsjećanja, da je veoma dobro da na ovaj način zapisujete vaše veličine date u zadatku. Dakle, ako x brašno, neka brašno ide ispod brašna. Ako y voće, neka voće ide ispod voća. Ako su u pitanju tone, tone ispod tone, kamioni ispod kamiona i tako dalje. Vi znate da su veličine direktno proporcionalne ako
povećanje jedne dovodi do povećanja druge, tako ravnomernog povećanja za isti broj puta. I za direktno proporcionalne veličine važi ova jednakost, x1 naprema x2 je isto što i y1 naprema y2, to smo izveli kao zaključak na nekom od prethodnih časova, samo da ne bude zabune. Dakle, mogu direktno proporcionalne veličine da se i ravnomerno smanjuju. Ne mora, dakle, da povećanje jedne dovodi do povećanja druge, ne moramo samo posmatrati taj smer, to hoću da kažem, jer smanjenje jedne dovodi do smanjenja druge. To dovodi do različite postavke proporcije, je li tako? Ali x1 naprema x2 jednako y1 naprema y2 ili x2 naprema x1 jednako y2 naprema y1 u sledećem redu, kada iskoristite osobinu proporcije da je proizvod spoljašnjih članova jednak proizvodu unutrašnjih članova, dovodite jednakosti. Dakle, za vas je bitno pravilno postavljanje strelica i bit će veoma važno prepoznavanje o kojoj vrsti veličina je reč. Ako zaključite da su u pitanju direktno proporcionalne veličine, strelice idu u istom smeru, jer se one obe ravnomerno povećavaju ili ravnomerno smanjuju. Nemojte se sada opterećivati da li strelice idu gore ili dole. Važno je da idu u istom smeru. Logično je da idu od manjeg ka većem. Dakle, ako je x1 manja, x2 veća, trebalo bi da vrh strelice bude okrenut ka većoj. Naravno, neko može da posmatra da ide i od veće ka manjoj, ali naglašavam, bitno je da strelice budu u istom smeru. I da u tom smeru pratite postavku vaše proporcije, odnosno ove jednakosti. Što se tiče obrnuto proporcionalnih veličina, uzet ću sad dva para obrnuto proporcionalnih veličina. Šta smo naučili za obrnuto proporcionalne veličine? Naučili smo, ako se jedna veličina smanjuje, da se druga ravnomerno povećava za isti broj puta. Ovaj smer strelica odgovara našoj proporciji koju smo dobili na nekom od prethodnih časova. Dakle, da je x1 naprema x2 jednako y2 naprema y1. Ja sam vam tada napomenuo, obratite pažnju da kod direktno proporcionalnih veličina nije došlo do zamene mesta ovih indeksa 1 i 2, jel' tako? x1 naprema x2 je bilo isto što i y1 naprema y2. A ovde su promenili mesta, jel' tako? Naravno, ne zaboravimo i drugi smer, da smanjenje jedne veličine dovodi do povećanja druge, nećemo pogrešiti ni u tom slučaju, jer kad iskoristite osobinu da je proizvod spoljašnjih članova jednak proizvodu unutrašnjih članova, dobit ćemo istu jednakost za obe proporcije. To je ono o čemu smo razgovarali isto na početku. Bitno je, kad prepoznate obrnuto proporcionalne veličine, da okrenete smerove strelica. Obavezno prepišite ovaj slajd i zapamtite ovu sliku. To je suština onoga što nas čeka u zadacima. Dakle, lako ćemo rešiti proporciju ako je pravilno postavimo, odnosno pravilno zaključimo o kojim se veličinama radi.
Ajde sada da to vidimo kroz konkretne primere. I evo primer prvi, ovaj koji smo pročitali već malo pre. Fabričkom preradom 3,5 kg voća dobija se 5,5 litara soka. Biće sad malo lakše, jer nemamo ovde XY, ja sam vam to objašnjavao sa nekim opštim promenljivima, ali ajde sada to što smo sve rekli malo pre za XY, da primenimo sad ovde sa konkretnim kilogramima voća i količinom soka koja se dobije. Dakle, fabričkom preradom 3,5 kg voća dobije se 5,5 litara soka. Ovakvu postavku pišite i vi. Dakle, 3,5 kg voća dobija se 5,5 litara soka. Koliko je voća potrebno da bi se dobilo 88 litara soka? Pazite, koliko je voća potrebno, to je očigledno promenljiva i mi u matematici promenljive najčešće obeležavamo sa x, jel tako? Koliko je voća potrebno? Pa potrebno je x kilograma voća da bi se dobilo 88 litara soka. Kada na ovaj način napišete odgovarajuće veličine ispod odgovarajućih veličina, sledeći korak je prepoznavanje o kojoj vrsti veličina se radi. Ovde se povećanjem količine voća, očigledno, povećava količina soka koju ćemo dobiti. Logično da ćemo od više voća dobiti više soka i ovde se očigledno radi o direktno proporcionalnim veličinama. Dakle, postavite sebi uvek to logičko pitanje, da li se od više voća dobija više soka ili manje soka. Od više voća dobijate više soka, strelice idu u istom smeru i postavimo sada proporciju u smeru strelica, 3,5 naprema x će biti isto sa druge strane što i 5,5 naprema 88. Ovo je, dakle, potrebno uraditi na početku svakog zadatka i sad nam ostaje samo račun. Skrećem pažnju na ove unutrašnje, tako, x i 5,5, x puta 5,5, jednak je proizvodu spoljašnjih članova, 3,5 puta 88. 3,5 puta 88 je, možete sa strane izračunati, 308, i x je 308 podeljeno sa 5,5, dobit ćete 56, odnosno potrebno je 56 kg voća. Idemo dalje. Drugi primer, tri radnika bi završili planirani posao za 15 dana. Za koliko dana bi planirani posao završilo 5 radnika? Ajde da zapišemo uslove. Tri radnika bi završili planirani posao za 15 dana. Za koliko dana bi planirani posao završilo 5 radnika? Mi ćemo naravno pretpostaviti da bi 5 radnika završilo za x dana. Opet pišem radnike ispod radnika, dane ispod dana. E sad, treba zaključiti o kojoj vrsti veličina je ovde reč. Da li su ovo direktno proporcionalne ili obrnuto proporcionalne veličine. Ako bude više radnika, njima će očigledno biti potrebno manje vremena da završe posao. O ovome smo već, čini mi se, razgovarali, da su radnici i vreme obrnuto proporcionalne veličine. Dakle, ovde su strelice u suprotnim smerovima, obrnutim smerovima, i postavljamo proporciju 3 naprema 5 je isto što i x
Napravno. 15, pratite strelice, dakle, kod radnika je smer bio od 3 naprema 5, a kod dana je od x naprema 15 i skrećem pažnju, vidite na, sad na rešavanje, unutrašnji članovi su 5x, bit će 5 puta x, jednako proizvodu spoljašnjih 3 puta 15, 3 puta 15 je 45, x će biti 45 podeljeno sa 5 i naravno odgovor 9, posao bi završili za 9 dana. Idemo dalje. Treći primer. Od 4 kg brašna dobija se 5 kg hleba. Koliko se kilograma hleba dobija od 8,8 kg brašna? Razmišljamo na isti način. Od postavka od 4 kg brašna dobija se 5 kg hleba. Koliko se kilograma hleba dobija od 8,8 kg brašna? Pa od 8,8 kg brašna dobit će se x kg hleba. Brašno ispod brašna, hleb ispod hleba. Kakve su ovo veličine sada? U pitanju su direktno proporcionalne veličine, jer će se od više brašna naravno dobiti više kilograma hleba. Strelice idu u istom smeru. Pratite sad postavku proporcije. Kod brašna pratite smer 4 naprema 8,8 je isto kod hleba što i 5 naprema x. Idemo dalje. Proizvod spoljašnjih 4 puta x jednak je proizvod unutrašnjih 5 puta 8,8. 4 puta x je 44. X je 44 podeljeno sa 4, to je 11 i odgovor je da se dobija 11 kg hleba. Vi proverite sve ove račune, naravno, sa strane možete potpisivanjem. Ja sada malo žurim da bi stigli što više primera da upoznamo. Idemo na sledeći primer. Primer 4. Za prevoz nekog tereta potrebno je angažovati 4 kamiona nosivosti 7,5 tona. Koliko bi kamiona nosivosti 6 tona trebalo angažovati za prevoz iste količine tereta? Hajde da postavimo za prevoz 7,5 tona potrebno je angažovati 4 kamiona. Koliko kamiona, pa naravno x kamiona je potrebno za prevoz iste x kamiona nosivosti 6 tona je potrebno za prevoz iste količine tereta. E sad, da li su ovo direktno ili obrnuto proporcionalne veličine? Ovo su kamioni manje nosivosti sada, je li tako? Pa za istu količinu tereta, s obzirom da su kamioni manje nosivosti, treba će nam ipak više kamiona manje nosivosti. Znači, više kamiona manje nosivosti radi se o obrnuto proporcionalnim veličinama. Postavite 4 na prema x je isto što i 6 na prema 7,5. Pratite smerove strelica kod kamiona, dakle, to je smer 4 naprema x, kod tona 6 naprema 7,5 i idemo na rešavanje. Proizvod unutrašnjih ovde sada x puta 6 će biti jednak proizvodu spoljašnjih 4 puta 7,5. 4 puta 7,5 je 30 i x je 30 podeljeno sa 6, to je 5, bit će nam potrebno 5 kamiona nosivosti 6 tona.
Nadam se da ste uradili i vi i da možemo dalje. Primer 5. Avion pređe 860 km za 2 sata. Koliko će kilometara preći isti avion za 11 sati leta? Znači, avion pređe 860 km za 2 sata. Koliko će kilometara preći avion? Nepoznati su kilometri, mi ćemo staviti x kilometara, će preći za 11 sati leta. To je, podsjećam, prvi korak. Sljedeći korak je da prepoznamo o kakvoj vrsti veličina se radi, da li su to obrnuto proporcionalne ili direktno proporcionalne veličine. Ovde je u pitanju pređeni put, je li tako, i vreme potrebno za prelazak tog puta. Mi naravno pretpostavljamo da se radi o ravnomernom kretanju, idealni, dakle, uslovi bit će direktno proporcionalne, jer za više proteklog vremena avion će preleteti više kilometara i strelice idu u istom smeru. 860 naprema x je isto što i 2 naprema 11. Rešit ćemo sada ovu proporciju. X puta 2 je 860 puta 11, unutrašnji su x i 2, spoljašnji 860 i 11, i naravno x puta 2 je 9460, x je 9460 podeljeno sa 2, to je 4730 km, jer tako avion će preći 4730 km. I ako ste uradili, idemo dalje. Šesti primer za danas. Četiri jednake cevi napune ceo bazen za 18 sati. Za koliko bi sati šest takvih cevi napunile ceo bazen? Dakle, šest istih cevi koje pretpostavimo opet idealne uslove, pune bazen nekom ravnomernom brzinom, ajde da postavimo zadatak. Dakle, četiri cevi bi napunile ceo bazen za 18 sati. Šest takvih cevi bi naravno napunile bazen za x sati. Ono što nas sada ovde zanima, da li su ovo obrnuto proporcionalne ili direktno proporcionalne veličine. Naravno da će više cevi, odnosno da kažem pravilnije voda iz više cevi, će pre napuniti bazen nego kad za istu stvar koristite manje cevi. Je li tako? Dakle, više cevi biće potrebno manje vremena da bi se napunio bazen. Dakle, da ne bude zabune, jeli, kad kažemo cevi, mislimo zapravo na protok vode kroz cevi, odnosno dotok vode kroz cevi. Radi se o obrnuto proporcionalnim veličinama, dakle, veći protok kroz više cevi biće potrebno manje vremena da se napuni bazen. Na levoj strani pratite strelice 4 naprema 6, na desnoj pratite strelicu x naprema 18. Ja sam svaki put rešavao do sada proporciju množenjem, evo zgodne prilike možda da vam ukažem na ovom mestu, da ne morate vi svaki put ni množiti ove spoljašnje ili unutrašnje, posebno u nekim situacijama kad je očigledno da će biti nešto zgodno da se skrati
Dakle, ja mogu da zapišem izraz na ovaj način 4 puta 18, ili tako, bez množenja, bez proizvoda, kroz 6. Zašto mi je to zgodno u ovom slučaju? Pa, možda bude i u nekim drugim slučajevima, može da se skrati 18 i 6, ovde konkretno može da se skrati sa 6, i ostaje vam 3 i 1. I mnogo vam je sada lakši račun 4 puta 3, je li tako? I to je naravno 12. Za koliko bi sati 6 takvih cevi napunile ceo bazen? Pa 6 cevi bi napunile bazen za 12 sati. Dakle, ponavljam još jedan put, nije neophodno svaki put ni izračunavanje ovih proizvoda spoljašnjih ili unutrašnjih članova, zavisi već šta je, možete da se koristite i skraćivanjem na ovakav način, ako naravno budu zgodni i odgovarajući brojevi. Proučite dobro ovih 6 današnjih primera, stvarno su bili neki osnovni primeri za razumevanje primene proporcija u zadacima sa direktno i obrnuto proporcionalnim veličinama. Nastavit ćemo vežbanje na sledećem času sa sličnim tipom zadataka.